Dobro veče, dragi gledaoci. Dobrodošli u još jedan podcast Saveza radioamatera Vojvodine. Sa nama je danas Filip Stanić, koji je inače i uvek tu sa nama kao tehnička podrška, ali ovoga puta je i u ulozi predavača. On će nam se predstaviti sa POTA programom. Ali pre toga, pre nego da krenemo na prezentaciju, samo sam još jednom želela da vas podsjetim da sve informacije vezane o radu Saveza radioamatera Vojvodine možete da pratite na zvaničnoj Facebook stranici, isto tako i na Instagram stranici i naravno ukoliko želite da budete u toku sa podcastima i temama koje ćemo obrađivati u narednim mesecima, slobodno zapratite i naš YouTube kanal. Dobro, pošto smo ovo obavili, ovaj kratak uvod, sada bih želela da predstavim i Filipa. Filipe, da li si tu? Trebalo bi da jesam, dobro veče. Dobro veče, Filipe. Drago mi je da se vidimo. Hajde, ukratko nam kaži par reči o sebi. Otkud ti u stvari prvo radioamaterizam? U hobiju i generalno, šta te zainteresovalo za radioamaterizam? Pa, generalno, ja sam polagao iz nekih sasvim drugih razloga nevezano za radioamaterizam, ali me je zanimalo korišćenje radiostanica. I polagao sam. Od koje godine? Od 2014. godine. Malo pre maja, april 2014. godine, otprilike. I onda je stigla ta licenca. I onda kad je stigla licenca, tako klajem mi rekao, što si ja sam ne bi javio na neki repetitor. Na R5 preko Fruške Gore se javio i onda odatle je počelo malo po malo i stvarno da se bavim sve ozbiljnije radioamaterizmom. Dobro, a pošto je današnja tvoja tema POTA, odnosno Parks and the Air program, kako si se zainteresovao uopšte za to? I ajde ukratko, samo u dve rečenice kaži o čemu ćeš nam pričati danas. Pa evo ovako, pričat ću o Parks on the Air programu. To je program koji promoviše portablo rad, rad iz prirode i zaštićenih područja, koji promoviše uvežbavanje rada u otežanim uslovima. A otkud ja tamo? Sasvim slučajno sam nekako došao do jedne talasa za kratkotalasne komunikacije. I napravio dipol za 20 metara, to stavio, naravno otkrio šum i tako dalje, smetnje. I onda nekako spontano sam došao do toga, znači dobro, ja moram da idem negde napolje da bih radio. I onda kad već idem negde napolje da bih radio, hajde da nađem nešto što bi bilo malo onako potpunije to sve, ne samo puku da idem napolje zovem CQ, nego da ima još nešto u tome. I zapravo sam sasvim slučajno naišao na video od ovoga Majka, zaboravih mu prezime, K8MRD. I kod njega sam video zapravo POTA aktivaciju i onda sam pročačko malo POTA programu po internetu, našao to video da ga nema kod nas u Srbiji. I oni su u to vreme, u osnovom kao i sada, vrlo aktivno radili na ekspanziji i širenju programa van Amerike, pošto je tamo začet. I onda sam se prijavio kao administrator, da budem administrator za Srbiju. Oni su to prihvatili i onda se lagano počelo sa dodavanjem parkova i aktivacijama i eto od 2021. godine. 2021. godine, ja mislim u aprilu, da je bila prva POTA aktivacija nekog parka u Srbiji. Jel znaš ko je uradio prvu aktivaciju? Da, znam. Radili smo je ispred radio kluba SRM sa pozivnim znakom YU7RU. Radili smo, bio je tu Vlada Andrić, bio je Vlada Andrić YU7VBA, Borislav Simunović YT3BBS, bio je Radi Ikač, nas je posjetio, YT7DS iz Bača, i bio sam ja. I tad sam prvi put zapravo zvao ceku POTA, jeli prvi put sam iskusio zapravo neki mini pile-up. Odlično, odlično. A šta te zadržalo u programu?
Rekao si 2 godine je to aktivno u Srbiji. Šta te je zadržalo uopšte u njemu? Zadržala me ta neka ekipa ljudi, taj neki neki taj odnos između ljudi koji su tamo, imaju vrlo jaku zajednicu i na Facebooku i na Slacku, i svi su vrlo korektni i izuzetno je lako i zabavno raditi taj program. Što je izuzetno bitno, ali da, tako? Da. Odlično. Imam ja tu još par pitanja za tebe, ali ajde, to ćemo ostaviti za kraj ili u toku prezentacije, pošto nisam sigurna o čemu ćeš nam sve pričati i koliko ćeš ići u širinu, pa ajde onda da ti ja prepustim reč, a usput ćemo još da ćaskamo o programu. Može? Znači da počne sa prezentacijom. Tako je. Samo da vidim gde mi je sad, kako ćemo to da odradimo. Obično sam ja uvek iza svega, iza kamere, iza svega, i onda vodim računa svemu i pripremim sve usput. Tako je, ovo će danas da bude izuzetno izazovno. Sad treba da se prebacim. Morat ću malo za čas da se vratim. Ovo nešto sam zaboravio da stavim. Ma nema problema. Treba nam. Evo, dok ti to podesiš, ja samo da kažem kako je u stvari nama cilj da ovim podcastom koji će Filip danas da održi, jeste da promovišemo pota aktivnost ovde u Srbiji i da se naravno što više radio amatera uključi u sam program. U poslednjih par meseci dobili smo, jel tako, dosta novih članova. Jedan veliki pozdrav. Dosta novih parkova. Novih parkova, tako je. I ljudi koji su se u stvari uključili u program. Htjela sam da kažem da bih ovim putem volela da pozdravim radioamatere iz Odžaka koji su se uključili, jel tako? Pa ima sigurno više od mjesec dana. Tako da pozdrav za Milana i njegovu ekipu. Je li spremno prezentacija? Trebalo bi desiti sad. Izvoli, Filipe. Test 1-2, treba da ide audio, dobro. Sad ja treba da se prebacim na prezentaciju. Evo je. E, dobro. Dakle, Parks on the Air. Parks on the Air program je međunarodni radioamaterski program koji podrazumeva rad iz zaštićenih parkova prirode ili drugih zaštićenih zona napajanjem sa baterijom. Ta baterija može biti solarnih panela, može biti čak i sa komercijalnom mrežom napajanja i tako dalje. Ali hajde da kažemo da je neki cilj neka autonomija u radu iz prirode. Pota programu naravno promoviše se priroda, ekologija i uvežbava se rad u vanrednim uslovima, jer smo uvek izloženi nekim nepredviđenim okolnostima, na terenu smo, nekada nisu mnoge stvari pri ruci, koje su nam pri ruci kod kuće, kojima bi mogli da rešimo neke stvari lako. Kako početi u POTA programu? Ima dva načina, možemo da počnemo kao lovac, možemo da počnemo kao aktivator. Mi ćemo krenuti sad u ovoj prezentaciji sa laganije stvari. A to je lovac. Lovac je onaj koji lovi aktivatore, koji rade aktivaciju. Tu postoje neka pravila, kao i u svakom radioamaterskom programu imamo neka pravila koja moramo da poštujemo. U POTA programu ta pravila su prilično svedena na neophodni minimum, kao što ćemo vidjeti kasnije. I za lovca, u suštini, treba da poštujemo zakon kao zakon, uopšteno. Treba da poštujemo, naravno, DX pravila ponašanja, hunt spirit, tako dalje. Treba da poštujemo jedno zlatno pravilo. Možete da posetite POTA web servis, to je na https://pota.app. Tamo možete da pratite spotove. I jedna zanimljiva stvar jeste da ne bi bilo loše da se registrujete na POTA web servis,
i onda možete da pratite vaš napredak kao lovci. Da bi se lovcu priznala ulovljena referenca, dovoljno je da aktivator pošalje log i da se log procesira na servisu. Automatski dobijete potvrđenu ulovljenu referencu. Lovci ne šalju log. Ono što je interesantno jeste da servis radi unazad. Naprimjer, imate vezu sa aktivatorom 1. januara 2021. i aktivator pošalje taj log. Vi se registrujete na servis 2. februara 2021. znači nakon mjesec dana, mada ne mora biti mjesec dana, može biti 5 godina. Servis će automatski prepoznati vaš pozivni znak i dodelit će vam tu referencu kao lovcu i nakon nekog vremena generit će se certifikate i diplome ukoliko zadovoljavate neke kriterijume, ukoliko imate više ulovljenih parkova, ima tamo raznih kriterijuma za razne nagrade. Tako da registrujte se na servis, nikad ne znate šta već imate ulovljeno i šta vas već sve tamo čeka. E sad imamo kako početi kao aktivator. Manje više, većina pravila je ista, treba da poštujemo zakon, treba da poštujemo DX pravila ponašanja, Ham Spirit naravno, kao i uvek, treba da poštujemo to jedno zlatno pravilo, treba da ne ostavimo traga za sobom, znači kad odemo u prirodu, da tu prirodu i te zaštićene, ta zaštićena područja i te parkove da ostavimo kao što smo ih i našli. U najidealnijem slučaju, kao da nikad nismo ni kročili nogom. Pratite upute nadležnih u parku. Znači, ako se nađete u parku, ako naiđu nadležni, rangeri, upravnici, kako god da ih koja organizacija koja je nadležna za neki park zove, uvijek treba pratiti njihove upute i postupiti po njima. Budite obzirni prilikom aktivacija, nismo sami tamo, često možemo da se nađemo u gužvi ljudi, možemo da dođemo, da se namestimo, da počnemo da radimo i da naiđu ljudi jednostavno koji su isto posjetioci kao i mi, a jednostavno nisu navikli na nas, nisu navikli da na takvim mjestima postoje neke antene, neke žice i tako dalje. Tako da moramo biti obzirni prema ljudima. Naravno, nikad nećemo staviti antenu tako da smetamo nekome, da je stavimo na put, kolski put, na pešačku stazu ili bilo kako da smetamo drugima da uživaju u parku kao i mi sami. E sad, kao aktivator, vi se morate registrovati na Pota Web Service. Mislim, morate. Ćete slati logove i raditi aktivacije, onda treba i da se registrujete i da se ti logovi pošalju i da se lovci svi ti ispoštuju koji su se potrudili da vas ulove. Kasnije ćemo opisati ovaj Pota Web Service malo detaljnije. Vi i sva oprema morate biti u granicama parka. Ovdje mi je ostalo, ne smete koristiti napajanje iz komercijalnog mrežnog napajanja, to zaboravite, to. Znači može se koristiti napajanje iz komercijalnog mrežnog snabdevanja, to kod nas teško da se desi takav slučaj, ali na primjer tamo u Americi, ne znam, možda još negdje, oni imaju po parkovima te neke državne kabine, mjesta za kampovanje i tako dalje, kojima država upravlja, to nije privatno. Tu možemo da se osvrnem sad odmah, da ne smemo biti na privatnom posjedu. I onda oni tamo imaju te stvari i tamo imaju komercijalno mrežno snabdevanje. Jel? Znači vi tamo kad dođete, vi ste njima platili da boravite u kabini, da imate kamp mjesto i tako dalje i možete da koristite struju. I naravno što ne bi koristili struju, tako da to je čak i dozvoljeno. Samo kažem, ne znam da li bi ovdje ikad naišli na tako nešto. Mada ko zna. Da, ne smete biti privatni. Posljedu, to smo rekli, morate poslati ADIF log nakon aktivacije, znači log u ADIF formatu, verzija 2,
A sva detaljna pravila i uputstva se mogu naći na web adresi doc.pota.app. Ima ih dosta. Trenutno je sve to na engleskom, već neko vrijeme. Razgovaramo o lokalizaciji cijelog web sajta, dokumentacije i web servisa ovoga na razne jezike. Jel? Tako da ja ću u nekom trenutku svakako početi da prevodim to sve na srpski. Nadam se što pre da će to doći na red. Da vidim, jel ovdje sve ide u redu, ja nemam pojma. Sve ide u redu. Ako nešto ne ide u redu, pišite na chat da. Idemo dalje. Aktivacije, uslovi i metode. Imamo nekoliko slika. Ovdje je Marija. To je kad smo bili radili Bagremar u Yankee Tango 0021 referencu. Ovdje dole je slika radio kluba iz Odžaka Neutrino Y7AEC kad su radili pod referencu Yankee Tango 0056. Vidimo da su oni radili iz GPEK-a. I na kraju dole je Barator Scotch, to je dole nešto malo ispod rume. Kad sam ja radio, mislim da je tad bio i neko takmičenje, je bilo paralelno, pa sam ja tu nešto izvlačio novim Warts bandovima. Sedeo dole na travi i tako. Znači, biti u granicama parka. To bi trebalo. U suštini, kad gledate parkove na pota.app, imate tamo external URL ili website, tako nekako, sad ne mogu sjetiti gleda tačno. Uglavnom tamo imate ovaj link i kad kliknete na taj link, vodi vas na ili na website konkretno nekog parka, zaštićenog područja, kako god da je to, ili ako nemamo nešto što je zvanično, onda će vas taj link odvesti na Protected Planet site i tamo možete vidjeti koje su to granice parka zapravo. Možda ne bi bilo loše da to poslije pokažeš. Kad budeš pokazivao sajt, ili tako? Da, ako budem zaboravio pozitivno. Važi. Možemo se vratiti na to, da. Opet je ostalo bez korištenja električne mreže. Mislim da sam to sve u nekoj prezentaciji obrisao. Možda sam pustio pogrešno ispravljenu prezentaciju. Dakle, može da se koristi napajanje iz električne mreže. Ne smemo biti na privatnom posjetu, samo spotovanje. Dozvoljeno, može da se radi bilo koji band, bilo koji mod. Jedino što nije dozvoljeno jesu veze preko zemaljskih repetitora. Možemo raditi pešice iz automobila, sa motora, sa klupe, sa trave, apsolutno ne bi. Da, dozvoljeno su sve vrste rada osim veze preko zemaljskih repetitora. Znači, može da se radi i FM veze i sve je u redu, ali jedino što jeste ograničeno, ne sme biti zemaljski repetitor, mogu biti repetitori satelitski, to je u redu, ali zemaljski ne. Stigli smo do ovoga zlatnog pravila. Mislim da su se svi zapitali šta je to zlatno pravilo koje se pominje, a zlatno pravilo jeste zabavite se i radite jednostavno. Imamo 130 DX entiteta u POTA programu, trenutno. I ceo POTA tim je u potpunosti posvećen dodavanju novih DX entiteta u programu i novih referenci. I skoro svi resursi su stavljeni u službu toga da se program širi po svetu. Još jedna zanimljiva stvar. Zašto je zabavite se i radite jednostavno, jeste što je samo 10 veza potrebno u jednom Zulu danu za uspješnu aktivaciju. Znači u jednom danu od 0000 do 23.59 određenog datuma, morate imati 10 veze da bi vam se priznala aktivacija parka. To je vrlo, vrlo zgodno, jer vrlo brzo neko može da zaradi, da tako kažemo, određen broj priznanja za svoj rad. Što je vrlo podsticajno, pogotovo za mlađe naraštaje, a Boga mi i meni je bilo, moram priznao, da u relativno kratkom roku možemo doći do nekih priznanja. Često nam, mislim, meni se dešavalo dosta puta da izađem, da radim, postavim se, zovem 2 sata CQ i napravim 3 veze. Ima i takvih dana.
Ali generalno je to uvek, generalno uvek bude više od 10 veza, osim ako nisu baš neki uslovi K6 i solarni vetrovi 700 i tako dalje. Bude preko 10 veza i uglavnom ta aktivacija bude uspešna. I možda će neko da kaže da je to malo, ali na primer ako krenemo sa nekim drugim diplomama i priznanjima, te stvari se povećavaju. Na primer imamo da se uradi 5 puta jedna referenca, kad se aktivira dobije se diploma, sad ne mogu da se setim tačno životinje koja je, pa onda ako se uradi 10 puta iste referenca opet se dobija. Ali onda ne idemo na 15, nego ne idemo na 20 puta da se uradi, pa na 40 puta, pa na 80 puta i tako se duplira uvek potreban broj nečega da bi se došlo do neke diplome. Ali je uvek broj od 10 veza dovoljan za jednu aktivaciju. Poslednje vreme smo dodali jedan značajan broj referenci u POTA program. Moram da priznam da to vrlo zahvaljujući Mariji, koja mi je bila izuzetna pomoć u dodavanju tih referenci. I sada je trenutno imamo, mislim da smo na broju od 107, 80, tako nešto. 110, 111, tako nešto. I dodajemo ih, pa gotovo svakodnevno bude neke 2-3 nove pote reference. Nekad malo pauziramo nekoliko dana, ali onda stavimo 10. Da. Da, idemo po nekoj listi, nešto malo i nasumice, nešto ovako, nešto onako. E sad, ukoliko vi želite da se aktivirate u pota programu, nemate relativno blizu vas neku pota referencu koja je u pota sistemu, jel? A ima park koji je relativno blizu vas koji bi mogli aktivirati i koji zadovoljava kriterijume da se nađe u pota programu, možete da kontaktirate administratora za pota program za Srbiju, to jest mene, na moj email. Stavit ćemo email dole u opisu videa. I obično 24 časa je potrebno da se doda jedna referenca nakon što se zatraži. Da, čak imam počeo sam da pišem neki blog na yutri.ms.rs. Tamo sam napisao dosta stvari koje mogu pomoći pri aktivaciji, onako nekih osnovnih stvari, da neko može da lakše uđe u program i da razume neke osnovne stvari. Kao što vidite, nema tu puno toga. Tamo ima lista, posebno odvojena lista svih parkova u Srbiji. I šta sam teo da kažem ovim? Da ima jedan članak koji posebno se osvrće na tu temu. Ako želite da dodamo neki park, šta sve treba da sadrži taj email i da pošaljite to. Da, sad ćemo da odemo na pota.app, koji je web servis, zvaničan web sajt, kao prezentacija programa, se nalazi na www.parksontheair.com. A u suštini servis koji mi koristimo kao učesnici u programu se nalazi na pota.app, na njega se treba registrovati. Kroz njega možemo da upravljamo našim ličnim nalogom. Imamo, kroz njega možemo da uploadujemo logove. Sami uploadujemo logove koje napravimo. Imamo listu parkova i mape parkova i kroz taj servis radimo najave, aktivacija i spotove. Spotujemo se, jel, da bi ljudi znali da smo negdje u parku. I da smo tamo i da mogu da nas slave. Marija, podsjeti me, molim te, za RBN kad budem pričao s potom. Dobro. Sad ja treba da nađem gdje mi je to.
I kad urade prebačaj, trebalo bi da smo tu i da ide audio savršeno. Sad ćemo se prebaciti. Evo ga, tu smo. Ako sam to, jel mi ide miš, ide mi miš. E, odlično. Ovdje sam ja sad ulogovan. Ajde, počet ćemo od mene. Ovdje imamo y3.ms, tu je moj profil. Možemo da vidimo moj profil. Pozivni znak, ime, prezime, lokacija, imamo other call signs, imamo y3.ms kroz p, imamo y3.ms kroz qrp. Kad sa kojim radim? Obično kao lovac radim sa y3.ms od kuće, jel? Pošto sam kući, aktivacije, dobro, uglavnom radim sa y3.ms kroz p, qrp, ja sam radio jednom ili dva puta nekako, uvijek završim se tih 80 kvati izlaza iz uređaja. Imamo statistike sve vremene, desno, aktivacije, imamo kao aktivator imamo 58 kroz 69, to znači da sam 58 puta uspješno aktivirao parkove, a bilo je 69 pokušaja. Hajde, samo još jednom napomeniš šta znači uspješno aktivirao parkove. Znači da sam napravio više od 10 veza u jednom zulu danu. 10 minimum. 10 ili više. 10 ili više, tako. Od toga sve ukupno je to bilo 17 parkova, uspješno ih je aktivirano 14 i sve ukupno je tu bilo 1913 veza. A od tih 1913, 1862 veze su se važile za te uspješne aktivacije. Kao lovac imam 133 parka, opa, i imam 173 veze. I onda ispod toga imam ove neke nagrade. Da, sad je tu bilo, mislim, sad ne mogu da se sjetim tačno da li je Fox Den Oasis aktivator je bilo valjda za 10 puta aktiviran u Frušku goru, a Fox Den valjda za 20 puta, tako nešto. Kilo Award preko 1000, preko 1000 veze iz jednog parka. Support Your Parks Activator Hunter, New Year Activator Hunter, na ovo ćemo se vratiti malo kasnije. Ima tu svašta nešto, sad da ne idemo jedno po jedno, imamo ovo za park to park, isto tako da, možemo da radimo park to park veze. I ovdje kad se spustimo dole imamo skorije aktivacije, datum, referenca, po modu koliko smo napravili veza. I sa desne strane ovamo imamo skorije veze nas kao lovca, ja, u ovom slučaju mene kao. Šta sam ulovio, koji je park, koji je datum, aktivator, referenca i band i mod, naravno. Izgleda da si nešto juče ulovio. Izgleda, da, jest. Izgleda koliko dve reference. E sad, na primjer, vi se registrujete i krenuli ste, spremite se da radite, spremate se da radite, hoćete da radite. E sad, vi ćete najaviti aktivaciju ukoliko ste u mogućnosti, na primjer. Najavimo aktivaciju tako da ljudi znaju da ćemo mi biti u određeno vreme, u određenom parku, da mogu i oni ljudi da se isplaniraju ako ima nešto što je interesantno, fali im za neku nagradu, šta ti ja znam, ili jednostavno to ljudi prate. Koliko ranije bi trebalo da se najavi aktivacija? Pa sad koliko ranije, uvek ranije, što ranije to bolje valjda, ne znam. Otprilike neki vremenski period, neki vremenski dan, dva. Period, ne znam, možda dan, dva je okej, nedelju dana je okej. Ako znaš da ćeš ići na more, ne znam, za mjesec dana i da tamo ima neki foto referenci da ćeš raditi, ili da ćeš ići na planinu, znaš da ima foto referenci da ćeš raditi, možeš i dva mjeseca pre da najaviš svakako. Ne mora to biti striktno, ne mora biti striktno. To je čisto neki okvir da se kaže, evo na primjer imamo 9 alfa kroz S5 5G kroz portabl, bit će u 9 alfa 0014 parku. Pelaščica. Pretpostavljam da je. Kaže QRV info via DX cluster. A aktivnosti su uslovljene korišćenjem solarnog napajanja.
koliko bude uspeo da se napaja tokom dana, noći, kako mu sistem bude radio, jel? Tako da uvek je to to, ali ako znamo da će on biti tu negde, onda kad pratimo spotove negde u to vreme, onda možemo videti tačno kad je ko gde. Taman evo je iskočio ovaj jedan sa RBN-a. Ako najavimo aktivaciju, onda kad budemo u parku i radimo aktivaciju, ako radimo na CV, ako radimo FT8, neke digitalne modove, nisam baš siguran da su svi digitalni modovi tome, RBN će nas pokupiti i automatski će nas spotovati tu. Možemo da se spotujemo i preko APRS-a, to je isto interesantno ako nemamo negde pristupa mobilnu telefoniju i internetu. Tako dodajemo spot, add spot, aktivator call sign, ko je spotter, ovdje je uvijek moj, to što ja spotujem, frekvencija, referenca i neki komentar. Uvijek može da se stavi. Mapa. Ajde mapa. Može mapa? Može. Mapa. Idemo na Srbija. Podeljeno je u regione. Po Srbiji, u stvari po svim državama podeljeno po nekim regionima. Tako da, hajde idemo na Moravu. Moravički i tu imamo parkove. Sad možemo da odzoomiramo, imamo Ivankovac, ovdje imamo šta je Đurđevo brdo, imamo Goč, naravno, kod Gornjeg Milanovca imamo Ostrovicu, ovdje imamo jedan lep klaster referenci, ovdje u ovom okrugu, Braničevskom, oko Bora. Ukoliko odzoomiramo još malo, vidjet ćemo da ima neki broj parkova koji su dodati u program. Ovdje malo još kad zoomiramo, malo kad je zoom out neće da učitava sve parkove zbog da ne opterećuje server mnogo. Ali u suštini sa malo većim zoomom može se pregledati lepo po parku. Da se hajde sad kad si već tu na mapi, koje još zemlje sa Balkana učestvuju u POTA programu? Učestvuju Rumunija, Bugarska. Oni su malo mlađi u POTA programu nego Srbija. Makedonija mislim ne. Albanija ne, koliko znam. Grčka da. Crna Gora ne. Bosna i Hercegovina ne. Ako se ne varam, mislim da nemaju ni jedan park i da nisu u programu. Hrvatska da, Slovenija isto da. Hrvatska je administrator za Hrvatsku je ranije počeo sa dodavanjem parkova, administrator za Sloveniju nešto kasnije, ali je bio vredan. Izuzetno, vidite veliki broj. Da, Italijani također imaju jako velik broj POTA referenci i onako relativno su prilično aktivni. Da, zanimljiva stvar je u stvari da recimo, znači to je bila prva aktivacija 2021. godine. Za Srbiju sada pričam. Za Srbiju pričam, dobra. Da, to kad je bilo, samo da se osvrnem na taj neki vremenski okvir, znači od 2021. godine koliko ja to pratim. Aktivnost u Evropi se značajno povećala. Značajno se povećala, primetno bilo povećanje aktivnosti Španaca, Italijana, Engleza pogotovo, Poljaka, da, u poslednje vreme i Austrijanci počinju da se aktiviraju dosta. I sa Francuzi također Nemci, da ne zaboravimo Nemce, ne smijemo Nemce zaboraviti.
A šta je sa srednjom Evropom? A šta je sa severnom Evropom? Norveška je, na primjer, prije možda godinu dana ušla u program i dodali su vrlo brzo. Ja mislim oko 2000 referenci, tako nešto. Da, ali tek u poslednje vreme primetim da, da ima aktivatora iz Norveške. I uspeo sam čak i da ulovim nekoliko od kuće prestaji šum da se probijem izbori. A ovaj, kad si rekao da je Evropa počela da bude sve aktivnija u tom programu, koji su kontinenti bili aktivniji pre Evrope? Da li je to samo u Severnoj Americi bilo aktuelno, POTA program ili Južna, POTA Južna Amerika, je, Azija? POTA program je zapravo posle 2016. ako se 2016. da je bilo tačno. Proistekao iz Jason Johnson, VA3XXN sa prvi znak. Pokretač, glavni odgovorni pokretač celog programa, sa još nekom uskom ekipom oko njega. Amerikanci su imali jedan NPOTA program, National Park Sondier, i tu su bili samo nacionalni parkovi, to je radio ARRL. I taj program je bio u trajanju od godinu dana ograničen. Međutim, isto su imali tako neki servis za spotovanje, za logove i tako nešto slično. A šta znači da je bio u trajanju od godinu dana? Trajao je godinu dana, NPOTA je trajao godinu dana samo, znači tokom te 2016. čini mi se. Aha, pa znači, je onda on prerastao u nešto drugo? Pa ne, taj program je trajao i završio se, NPOTA je ostala NPOTA, to je taj program koji je trajao godinu dana i to je završen. I onda si Jason, koji je dosta radio i SOTE i tako dalje, njemu je to bilo iz istih tih razloga, s jednim kući imam šumi, ne mogu da radim, ne mogu da čujem ništa. Kao i većina radio amatera. Da, kao i većina nas što patimo od toga. I onda kao, mislim, to im je bilo nešto, taj program je valjda bio nešto onako posebno uspešan, po nekim kriterijima, nemam pojma sad da ne ulazim u detalje. Ali kao hajde da onda uzmemo to i da napravimo POTA, da neće biti samo nacionalni parkovi, nego će biti i sve druge reference. I svi drugi tipovi parkova, i onda su krenuli polako i to je bilo u Americi, posle toga je prva dodata Kanada, i onda je tako mic po mic krenulo dodavanje drugih država, restrukturiranje baze podataka da bi to sve moglo da radi, i jako, jako puno posla ima što se tiče administracije tog sistema, ono što se kaže u backendu. Da bi se to sve podržalo, i program je narastao za duplo u odnosu na prošlu godinu što se tiče broja aktivacija, veze i tako dalje. Tako da treba to sve ispratiti i održavati i da mašine to podrže i sve to da ide glatko. Jel? Dobro, da. Hajde, samo hoćeš se vratiti još jednom na POTA sajt. Hoću. Imam par pitanja, a možda će ovaj još nekoga interesovati. Kako možemo da vidimo tu listu? Da li postoji lista? Ok, sada tu imamo mapu, možemo da odemo da vidimo koje su reference dodati, da. Jel tako, u Srbiji? Da li postoji baš onako lista 1, 2, 3, 4? Da, imamo listu, park lista. Svih entiteta koji su tu. Hoće sad malo da... Srbija. I tu nam je lista. Možemo i da downloadujemo celu listu u CSV, GPX formatu, KML formatu, pa možemo to da učitamo u naše pametne telefone, gde imamo neke aplikacije sa mapama offline. Pa možemo to da koristimo gde god. Šta je sve potrebno da bismo nešto proglasili parkom, odnosno da bi nešto bila nova referenca?
Kako sad recimo tebi neko želi da ti se javi i kaže, e Filipe, ovo ovde je možda pota, da li to spada u potu ili ne spada? Potrebno je da park bude pod zaštitom države. Znači neki tip parka koji je pod zaštitom države. Ovdje recimo list imamo nacionalne parkove, imamo parkove prirode, imamo rezervate prirode, imamo Šrpiš Hečer, tako na srpskom je mrestilište, to je bar Trskovače, to je rezervat određenih vrsta riba u Savi. Znači u suštini to ne moraju da budu samo biljke, kad kažemo parkovi, neko drveće, trava, livada? Ne. U suštini sve što je zaštićeno od strane države, a što se nalazi u prirodi. Da. Znači da nije ono, ne znam, jedno drvo, dva stabla ovoga, dva stabla onoga, ili stablo onoga u nečemu, znači. Spomenik prirode, prirodni spomenik, jel, zaštićeno stanište, tako nešto. Dobro. Da. U redu, znači koliko ima 109 referenci, jel tako pisalo? Trenutno 109 referenci, da. Dobro, moramo da se potrudimo da bude, da ih imamo još dodamo. Imamo na listi još da idemo kroz listu ovoj, mislim, 20 komada, tako nešto. Da li bi možda želeo da pokažeš onaj servis Protected Planet? Tamo sa onim... Sad, na primjer, kad, ajde recimo, idemo, ne znam... Što si bio govorio kao dodao, za zvanični sajt. Ne znam, da li sam dodao na Jerma, da. Recimo na Jerma, ovdje imate web sajt i onda možete ići na taj web sajt i tako dalje. Ja sad ne bih išao tamo. Ja bih baš voljela da uđeš samo zato da slušaoci vide da tu postoji ako neko ne zna da li se nalazi unutar zaštićenog područja ili ne, da onda ovdje ovako u suštini može i da proveri. U suštini može da proveri, tako je, tako što će kliknuti na taj link i otvorit ćemo se website sa Protected Planet i konkretno taj park i onda može da vidi. Tu će naći u stvari poligon gdje su granice tog parka. Ovdje mi u suštini na POTA sajtu, trenutno za sad, mislim da bi bio baš jako velik posao da se ubacuju poligoni. Što nije isključeno da neće biti u nekoj budućnosti, ali trenutno imamo samo geolokaciju u smislu geografske dužine i širine kao jednu tačku, jednu koordinatu. Ali uglavnom za svaki od parkova imamo taj neki eksterni link, website, gdje uglavnom možemo da nađemo kolika je to površina parka i da budemo sigurni da smo u parku, u granicama parka. Imamo da, kad gledamo tako, na primjer, želimo da aktiviramo neki park i gledamo gdje se nalazi i to vidimo i uslove. Imamo uslove pristupa i uslove, to jest metode aktivacije, šta je izvodljivo. Znači, možemo da pristupimo u ovom slučaju za Jermu. Možemo da pristupimo automobilom i možemo, naravno, pošto možemo da pristupimo automobilom, možemo i da radimo aktivaciju iz automobila, na primjer sa mobilnom KT antenom ili UKT antenom, nije bitno. A možemo i kao pešak da dođemo, pešaka na biciklu ili kako god, jel? Da li je aktivan? Aktivan je. Kad je bila prva aktivacija? Trenutno nikad aktiviran. Statistike. Koliko aktivacija, koliko pokušaja aktivacija. Ovdje imamo uglavnom neke napomene. Sad, uglavnom tu imamo neke napomene, na primjer za neke parkove za koje znamo da je eksplicitno potrebna najava rangerskoj službi, čuvarskoj službi, kao što je Okanj Bara. Treba im se najaviti tamo i generalno mi smo bili u Okanj Banji, bar i radili smo, ljudi su bili izuzetno gostoljubivi i prijatni i baš onako domaćini i onako sjajni ljudi. Tako da ako imate vremena i ako ste relativno blizu prolazite, poredili nešto, navratite.
u Oken Baru, najavite se samo naravno. Prethodno. Park Leaders, ako ima, bit će, ako nema, nema sad, jel i tako dalje. Imamo listu aktivacija za ovaj, za, ajde da vidimo ovako, 0-0-1, Ruška Gora, prvi park dodat. Ovaj, sad tu vidimo, da. Ovaj, sad tu vidimo stvari, imamo aktivatore, opa, imamo aktivatore, aktivacije, tako dalje. Šta je ono bilo Oken Bara, 43? Ja iskreno ne mogu da se setim. 47 nije, nije bilo je 65. Ko će zapamtiti to sve? Da. Evo sad imamo website, nam je ovdje Oken Bara, nije Protect Planet, zato što ovdje imamo baš njihov website i tu imamo sve potrebne informacije vezane za posjet u tom rezervatu, a tamo imaju i, ovaj, i granice parka, čak i po zonama zaštite 1, 2, 3, gdje šta. I tu imamo ovaj, i statistike. Naravno, stoji obavezna najava posjeta, informacije i kontakt na sajtu. Statistike vezane za park. Hajde sad samo još kad si ovdje objasni, ovaj, ako se radi na specijalni neki pozivni znak, je li tako? Da. Ili bilo koji drugi znak. Te veze se u stvari važe i za specijalni i tom specijalnom znaku i operatoru koji je radio veze. A, tako je. Možeš ti to malo bolje da proformulišeš. Tako je, evo na primjer imamo radio klub SRM, Y7 Areu. Ovaj, to smo napravili naravno nalog radio kluba, radili smo sa tim znakom. Ovaj, i tu sad na primjer imamo, sad ja treba da se ulogujem sa ovim znakom da bih zapravo pokazao tačno detalje svake veze. Ovaj, ali da, kao što si rekla, možemo da radimo pod klubskim znakom ili specijalnim pozivnim znakom. Kad radimo tako, onda kad pravimo ADF log nakon aktivacije, koristimo station call sign polje u ADF logu i operator polje u logu. U station call sign nam je u ovom slučaju išlo Y7RU, a u operator polje je išlo pozivni znak operatora koji je zapravo radio veze. Tako da smo, na primjer, radili, ovaj, recimo, Vlada je uradio ovaj, 15 veza, ja sam uradio 15 veza, radio klub ima 30 veza u toj aktivaciji, a Vlada ima 15 i ja imam 15. Tako da se aktivacija priznaje radio klubu, Vladi i meni. Jel? Ovaj, to je ovaj, vrlo zgodna stvar. To je vrlo zgodna stvar. Dobro. Da. Ja se hajde. Ne znam da li bi se vratio. Da, zapravo to mi je sljedeći slajd na prezentaciji. Zapravo mi je to sljedeći slajd na prezentaciji. Prekinuo sam te. Ne, ne, nema veze. Ovaj, htjela sam da kažem da sam vidjela ovaj, pitanja u chatu, ali aha, to ćemo ovaj da odgovorimo na kraju. Može, dobro, da te ne prekinem red, sad. Red. Izvini. Vaš, nema problema. Nema problema, možemo i sad ako... Mislim da je bolje ovaj da završiš prezentaciju, da te ne prekidamo, pa dobre, onda na kraju ima poduži spisak pitanja. Dobro. Dobro, dobro. Ništa onda, ja mislim da je to to. Ako neko još bude imao neko pitanje vezano za ovaj njihov web servis, stvari samo jedna stvar što bih htio... Koliko brzo se može napraviti nalog? Vrlo brzo, vrlo brzo, nije potrebno ništa nekih podataka, u suštini pozivni znak, ime, prezime, email adresa, lozinku se i odabere i to je to. Stigne vam email na tu adresu, stigne vam elektronska pošta na tu adresu koju ste naveli, gdje treba da potvrdite registraciju, kliknete na taj link da potvrdite registraciju i kad ste to uradili u roku od 24 sata se zapravo i ulogujte na taj web servis da bi vam nalog bio aktivan. Da, nemojte da uradite ono što sam ja uradila. Da, da uglavnom, uglavnom kod tih stvari jeste da kliknemo na link i to se smatra završenim, aktiviranim. Ovdje jednostavno to nije slučaj. Ovaj, znači kad kliknemo na link i potvrdimo ovaj, registraciju da bi
zapravo do kraja potvrdili tu registraciju, moramo i da se ulogujemo na sve. Tako je, to je ono što sam ja zaboravila da uradim. Da li možda slučajno imaš podatak koliko je radio amatera iz Srbije zajedno sa klubovima registrovano uopšte Nemam na podcasteri? Nemaš podatak. Da, evo ovdje na ekranu imamo ovaj, kako radimo upload. Znači u suštini kliknemo ovdje, odaberemo file, kažemo upload, onda nam se otvore, sad nisam ostavio ni jedan file da, ovaj, da zapravo i uradim upload, otvore se, ovaj, pojave se dva polja, checkboxovi, kliknemo da smo upoznati sa svim pravilima i tako dalje, i kliknemo da smo, da nam, da potvrđujemo da smo 15 puta pregledali ADI file i da je on apsolutno ispravan i da smo apsolutno sigurni da želimo ovaj, da ga uploadujemo. Kliknemo upload, on se procesira u roku od, znači da kažem odma, ali bude u roku od 15 minuta i u roku od nekih do 24 sata, uglavnom u nekom najgorem slučaju. Zavisi od opterećenja sistema. Ovo, ima nekih perioda kad masovno ljudi šalju logove, a to ćemo doći do tih perioda malo kasnije, koji su to periodi i zašto. Ovo, tu se desi malo opterećenje, ali generalno ovako ide, ide vrlo brzo. E sad, to je to, da, ako, ako bude, ako sam nešto preskočio ili, ili, ili nešto vas drugo interesuje u vezi toga, slobodno. Slobodno, ovaj, ajde samo pređemo ovdje, ovdje ima neke, znači, nagrade koje sam ja stekao, evo sad na primjer parks, aktiviranih parkova, 14, sljedeća nagrada na 20 jedinstvenih parkova, koliko sam ulovio, prošlo sam imao na, imao sam na 25, na 50, na 100, sad je na 200 jedinstvenih parkova. A, kasna smjena, rana smjena, to svaki park ima neko svoje specifično vrijeme kad je kasna smjena i za aktivatore i za lovce ili ti rana smjena, to su neki rani jutarnji sati ili kasni večernji sati, da ne kažem noć. Ovo, jednostavno neki periodi kad je uslovno rečeno malo teže aktivirati nešto, ovo, tako da ima i za to nagrade. Entiteta. Koliko je ulovljeno i recimo koliko je bilo park to park, veze neki broj i tako. Ništa, ovaj, idem dalje na, na prezentaciju, jel? Je to ok? Naravno, ide, naravno. E, dobro, da. Baš ono što smo rekli da mi je bio sljedeći slajd. Samo moment. Ovaj, a to je ti klubski grupni nalozi. Sve to sam i objasnio da neko. Ovaj, imamo taj ADI file koji uploadujemo sami kroz, kroz, ovaj, kroz onaj web servis. I to je sve u suštini što nam je potrebno da uradimo. Uradimo aktivaciju, dođemo kući, ako smo logovali u računar, eksportujemo taj log u ADIF, ako smo logovali na papir i olovku, prekucamo to u naš program ili kako god, da generišemo ADIF file i svega toga i njega uploadujemo i mi smo završili. U formatu pozivni znak et referenca parka, povlaka, datum kad je rađen. Klubski grupni nalozi. Klub mora imati svoj nalog, mora postaviti poseban nalog za specijalne znake i ono što smo rekli, i klubski i grupni nalog kao i operator dobijaju poene za aktivaciju jer koristimo polja u ADIF-u station call sign, ono što smo davali u ETR-u i operator, onaj koji je bio operator zadužen, odgovoran za tu vezu. ADIF na lični znak. Minimalno pota server za procesiranje zahtjeva nekoliko osnovnih polja. To su u suštini station call sign, call, QSO, date, time on, band, mod, RST send, RST received, onda čak mi to nije. Ovaj, ali da proširimo i da kažemo sva polja, da, da se osiguramo da je taj upload prošao dobro ranije, do pre nekih
možda pred novu godinu, tako nešto, oko nove godine, to bi bio onako kao novogodišnji poklon od administracije, da smo dobili zapravo to, taj self-upload, da možemo sami da uploadujemo ADIT logove. Do tada je to radilo tako što je bilo nekoliko volontera koji su radili po ciframa u pozivnom znaku, tako da ja sam kao Y3PMS slao na k3@parksondier.com i onda je tamo to neko, to se raspoređivalo onda po još volontera koji su to zapravo radili upload toga i patili se tamo i radili to sve za nas, ali sad je to sve potpuno automatizovano i to je to. Tako da pored tih osnovnih polja imamo MySig polje koje je uvek pota i MySig info što je pota referenca u kojoj smo radili i naravno na kraju end of record. Napomenuti vreme koje uzimamo u obzir u pota aktivacijama veze jeste time on, znači kad je veza počela, ne kad se veza završila. Da kažemo, možemo na sljedeći slajd. Park to park veza, kad radimo na lični znak, ako logujemo park to park vezu, moramo navesti još dva polja da bi servis povezao veze kao park to park. Ovdje su označena crvenom boju, a to su SIG i SIG info. Znači SIG je opet pota, uvijek pota. SIG info jeste naravno referenca kolegi aktivatora koji nam se javio ili se javili mi njemu, vikali tamo park to park. I ona zapravo je čuo i uradili vezu. Klubski znak park to park veze sad na primjer. Ovdje dodajemo station call sign postaje na primjer znak kluba U7R+P. Dodajemo polje operator koje je U3FMS. Možemo mi sad recimo da na primjer imamo i station call sign i operator da bude isto U3FMS na primjer ako smo sa ličnim znakom, može, ne mora, odvolja. Sistem će se snaći s tim. Ali ako je rađeno na klubski znak, trebalo bi da bude operater, lični pozivni znak operatera koji je ostvario tu vezu. E sad ovdje imamo jednu stvar koja je rekao bih relativno nova, a to je two-fare, three-fare, four-fare itd. To je slučaj kada se jedna referenca nalazi unutar druge reference. A konkretno to smo imali slučaj sad negdje u Braničevskom okrugu. Mislim da je u pitanju Banat. Bio je Banat, Labudovo... Labudovo okno, zajedno sa Deliblatskom peščarom, čini mi se. Tako je, Labudovo okno, cela površina Labudovog okna zahvati deo Deliblatske peščare, preklapaju se. Tako da, ukoliko radimo Labudovo okno, aktivirali smo i Deliblatsku peščaru, pošto i to je pošto smo i u Deliblatskoj peščari. E sad, na primjer, ako smo radili aktivaciju u tom slučaju kao tuper, samo ne vidim. Aha, da. To mi je bilo to. Ajde prvo ovo u stvari da pređemo, pošto smo radili smo Deliblatsku peščaru, ovo nisu njihove reference, ali nema veze, na primjer. Radili smo pod klubski, znači sad da obuhvatimo sve što smo prošli, sve moguće varijante, celu kombinaciju. Znači, radili smo kao klub iz tufer područja, što znači da je jedna referenca unutar druge, ili smo na delu gdje se preklapaju. U tom slučaju moramo da pošaljemo dva loga. Znači, šaljemo za svaku referencu, šaljemo po log, u suštini je to isti log. Jedino što se menja u tom logu, što je različito, jeste MySig info polje. Znači, ovdje imamo dva potpuno ista rekorda o vezi
Jedina stvar koju možete primetiti jeste da je MySigInfo ovaj drugačiji. Odnosno referenca koja referenca, se dala. Tako je, sve ostalo isto. Ali dok radimo veze, mi dajemo obe reference. Tako je, dok radimo veze, dajemo obe reference. Dajemo obe reference i kad radimo park to park veze, isto tako ovaj, dajemo obe reference u etru. Ovaj, sad recimo park to park veza, ovaj, kad smo uradili, kad nam se javio neko ko je u tufer, a mi smo u jednu referenciju. Ovaj, pošto nam je on u etru dao G0020 i G0021, nama treba sad dve zabeleške o toj vezi, jedna te ista veza, opet sve je isto, s tim što se razlikuje samo u tom SIG info, gde moramo imati jednostavno dve stavke, ovaj, dve zabeleške o jedne veze, samo se razlikuju u tome da bi sistem to pokupio, da su to dve reference. Ali se, dakle, to važe kao dve različite veze, je li tako? Tako je, to su dve različite veze, to su dve park-to-park veze. Napravili smo jednu vezu, fizički, jel? Ali se važi kao dve veze. To znači da ako uradimo 8, kažemo, običnih veza i jednu tufer vezu, to je u stvari 10 veza i mi smo samim time, recimo, uradili aktivaciju iz nekog parka. Ako nam se javi, recimo, neko. Ako mi zovemo CQ i nama se neko javi koji je uradili smo 8. Tako je. Uradili smo 8 i onda nam se javi neko koji je u tuferu. Tako je. Znači, to onda ne važi kao dve veze. I onda smo mi samim time uradili 10 veza i uspešno završili aktivaciju. Zanimljivo pitanje, rekao bih da da. Dobro, onda ćemo to morati rekao da proverimo. Da, morat ćemo da proverimo to. Zanimljivo pitanje. Da. Ovaj, da, oni događaji što sam rekao kad je sistem nekad malo opterećen, kad se ovaj, šalju logovi, kad piše ljudi šalju logove. Jesu zimu, proleće, leto i jesen, uvijek je treći pun vikend, za zimski događaj je u januaru, za prolećni u aprilu, za letnji u julu i za jesenji u oktobru. I događaji se zovu Support Your Parks, traju ceo taj pun vikend, znači od subote 00:00 do nedelje 23:59 UTC, sva vremena UTC, naravno. I to su jednostavno ti neki vikendi kad se svi trudimo da idemo što više u parkove, da aktiviramo što više parkova, da ispromovišemo što više i POTA program i naš hobi, jel? Prvenstveno da bi se mi širili, jel? Imamo novogodišnju nedelju, to je cela prva nedelja januara. Kad god treba da li radite kao aktivator, da li radite kao lovac, ukoliko imate veze u tom jednom delu, dobijete i to priznanje. Da, znači i kao aktivator i kao lovac, znači ima Support Your Parks Activator i Support Your Parks Hunter. Šta ti više voliš? Ja više volim da izađem. Da budeš aktivator, jel' tako? Ja više volim da budem aktivator. Ja više volim da budem aktivator. Ovaj, iz prostog razloga što... Ja sam, volim prirodu. Bio sam planinar dugo, do pre jedno 5 godina. Bio sam, ali da sam još uvek, samo nisam išao planinar. Ovaj, do pre jedno 5 godina, tako da... Da nekako mi je ostalo to, volim prirodu, volim planinu, volim da izađem. Zanimljivo mi je da pravim ceo moj portabu setup, da ga organizujem, da budem što efikasniji u postavljanju. E, hajde, mislim da sam vidjela par pitanja koje su baš vezani za tu temu. Jel? Da. Zaboravio sam ja. Stvar koju sam zaboravio jeste da prebacimo ovaj link sa YouTube komentara da bi
prikazali u ekranu. Nema veze. Ovaj, mogu ja da pročitam. Pročitaj, molim. Naravno. Kaže ovako, kako štitiš uređaj od sunca i od prašine? Od sunca tako što gledam da se štekam po ledovinama, a od prašine, pa... Ne znam, ono, dođeš kući, malo radiš reviziju, prebrišeš, neške šarafe dotegneš ako ima neki šarafa, nešto, pregledaš konektore. To je to što se tiče prašine, nema ovo. I sad nekad ako hoćeš baš da ga rastaviš skroz pa ga izduvaš sa vapom, može i to. Ovaj, ali eto tako. Nema prašine u glavnom generalu. Nema prašine, ajoj. Ne živiš u Novom Sadu. Više ima prašine u kući, više prašine imam na uređaju koji mi stoji kući nego ovom što je to portabu. Tako je, tako da. Je. Ovo, kaže, sa kolikom snagom radiš i koji akumulator koristiš i koliko ti traje? Tri u jedan pitanje. Tri u jedan. Uglavnom koristim FT857D. Namerno tražen uređaj za to, zato što je QRO, ima snage. All bundle mod. Namerno je taj. Znači, 100 vati maksimum. Ono, maksimum je 100 vati, tako da ja redko kad gurem svih 100 vati iz uređaja, uglavnom je to 80 vati. Uh-huh. A... Baterije koje koristiš? Baterije koje koristim su Leaf EPO4 baterije. Imam jedno 10 ampere časova i jedno 20 ampere časova. Baterije su vrlo karakteristične, glavna karakteristika im je tako što stabilno drže napon do pred pad kapaciteta. Ovaj, tako da je napon generalno stabilan i ispeglan na radio stanici dok ne dođe do kraja kapaciteta, onda počne naglo da opada i tu je kraj. Da li znaš otprilike cenu tih baterija? Recimo, ako bi nekog interesovalo baš da kupi. Zavisi. Ako bi neko sad, ne znam, 20 ampere časova sa punjačima i tako dalje. Zavisi od proizvođača, marke baterije proizvođača i tako dalje, ali šta ja znam. Neki okvir od do... Od 20 do 30 hiljada dinara, možda i više. Zavisi sve. Dobro. Zavisi. Naravno mogu da se kupe negdje, ako je neko vešt i želi da radi i tako dalje, može da se kupi samo ćelije i ovaj, da pakuje sam, jel? Može i to da se radi. To dođe malo jeftinije, opet nešto se i nauči, nešto se uradi, stekne se novo iskustvo, novo znanje. Istina. Da. Čekaj da pročitam dalje, šta kažem? Šta ako te napadnu psi lutalice? besni rakuni ili pomahnitale babe? Mislim da ovo neka interna šala. Da, rekao bih da da. Koji komad da opreme da. Žrtvovati u samoodbrani? Bilo koji. Samo da izvučem živu glavu. Tako je. Dobro. Da, uvijek generalno treba, ovaj, treba paziti. Treba paziti kad se ide u prirodu. Jesi li imao problema sa komarcima i krpeljima? Sa komarcima se imao užasno problema, uvijek imam užasno problema sa komarcima i kad sam kući, a ne u prirodi. A ovaj, sa krpeljima generalno nemam, jer uglavnom u prirodu idem u odeći koja se ne pere omekšivačima i tako dalje i... da kažem, djeca čak možda neko bi rekao pere. Ovaj, baš zato što ovaj, krpelji ne idu na takve stvari. Dobro. Korištenje šampona, dezodoransa i tako dalje, sve to nije dobro u prirodi zato što em privlači krpelje, em iritira razne druge insekte kao što su ose, pčele, ako je neko alergičan na njihove ubode, to može da bude fatalno. Ja. Ovaj, stršljani su posebno nezgodna ovaj, sorta insekata, njih to isto jako iritira. Ovaj, tako da uvek kad smo u prirodi treba obraćati pažnju na okruženje.
Tako je. A zbog komaraca čak nije bila ni jedna aktivacija zbog komaraca, da, zbog komaraca, odmah ću da kažem, ko planira da ide da aktivira lesni profil kapela u Batajnici, da trenutno zaboravim na to. Nemojte ići kad je visok hardcore. Vodostaj Dunava. Visok je vodostaj Dunava i zapravo je ceo jedan deo dole gde su bile i neke rekreativne sprave ili tako nešto, i neke informativne table i tako dalje. To je sve poplavljeno, sve pod vodom. Stepenice koje vode do dole su srušene, voda je sve isprala tu zemlju iz tih stepenice i sve bukvalnih nema. A komaraca ima, tako da sišli smo dole i pobegli iste sekunde. Čekaj da vidim, ima još nekoliko pitanja. Kolike su šanse da nas tokom aktivacije otmu vanzemaljci? Da li si imao susret sa njima? Ovo je stvarno zanimljivo. Šta misliš u stvari, da li, na koji način tebe ljudi posmatraju kad radiš neku aktivaciju? Ne znam zašto me sad ovo asociralo, vanzemaljci. Kako ljudi gledaju na tebe? Jesu ti prilazili nekada prolaznici? Jesu. Jesu pitali nešto? Yes, jesu bili zainteresovani? Jesu. I? Naiđu, pitaju. Pa uglavnom im objasnim. Uglavnom im objasnim. Krenem prvo onako uopšteno. Pa ako oni imaju još interesovanja za nešto više, onda i ja naravno krenem opširnije. Mm-hmm. Ako je to čisto onako, onda završim manje više na tome i svako svom putu. A jesi li imao problema možda nekada sa prolaznicima? Problema nisam imao nikada. Imao sam jednom situaciju, bitnu stvar koju bih napomenuo, jeste kad radimo aktivacije tako u prirodi, negde na otvorenoj, gde god. Ako koristimo antene, ako su nam antene u slobodnom prostoru gde su dostupne drugim ljudima, jel? Kad radite, namestite se tako da uvijek držite antenu na oko dok radite. Mm-hmm. Zato što, na primjer, u end-fed anteni, ja koristim end-fed half-wave antenu, često, imam vertikalku, ali uglavnom je to F. I on je imao par hiljada volti. I desilo mi se jednom, radio sam, bila je zima neka, bio sam na Fruškoj gori, radio sam aktivaciju, ja sam sedeo u kolima, a ova antena je bila razvučena i prolazili su dvoje gospodine, gospođe, mislim su bili planinari. Prolazili su, vidjeli žicu u vazduhu onako da visi, ona bila u invert V konfiguraciji i čovjek je prišao žici. Da pipne da vidi šta je. Ali sam vidio šta će da se desi, pustio taster naravno, da. Otvorio vrata, zamolio ga da ne dira. Malo smo razmenili koju reč, šta, kako, zašto i tako dalje i to je bilo to. Tako treba biti vrlo oprezan. Da. Istina. Tako čuvam sebe, tako treba da čuvam i drugi. Naravno. Naredno pitanje kaže, šta sve nosiš sa sobom od opreme, pored primopredajnika i antene? Da li neki sitan alat, kablovi, konektori ili nešto specifično što bi napomenuo? Nosim neki set konektora, adaptera. Uh-huh. Sad ne nosim set za menjanje konektora na kablovima, to ako mi se desi, ajde sad. Jel? Ali, nosim dva koaksijalna kabla. Nosim dva koaksijalna kabla. Jedan ima, u principu trebalo bi ovo da budu na BNC adapterima sa obe strane, nešto što nisam rešio do kraja. Nosim to, nosim multitool, naravno. To je onaj alat na rasklapanje, ako to se spoji, ima od kombinirke, kao kombinirke, neke lakše testerice, mali nož, otvorer za konzervu, što ti je. Dođe zgodno. Sve što može zgodno. Da zatreba, jel da? Dođe vrlo zgodno i vrlo često i zatreba. Šta nosim? Nosim slušalice. Ako se nađem
bučnom okruženju, pošto bude tako diskoteka na otvoreno neretko. Stavim slušalice da mogu da radim, da mogu da čujem. Nosim, šta još nosim? Nosio sam dva šemaga, to su one maskirne marame. Nosio sam dve, to mi je bilo za, ovaj, za hladne klupe, tokom hladnih jesenjih i ranih prolećnih dana. Ovaj, zimi je tu uvek par rukavica, olovka, log. Da, kako loguješ svoje veze? Papirolog. Papir. I posle se prekucava, jel da? Posle se prekucava, tako je. Papirolog i posle se prekucava. U početku sam koristio računar. Zar ti nije tako zgodnije? Na računaru odmah manje posla, ne moraš da se posle bakćaš kad odeš kući. Jeste s te strane. Ali? Ali sam shvatio da mi u stvari papir i olovka vrlo efikasna stvar. Lakše je nositi. Brže, lakše je nositi. Sada, na primjer, ako idemo, ćemo da radimo, na primjer, sobu. Da, na primjer, jedna stvar kod pota što sam zaboravio da kažem jeste da mi možemo da radimo šta god. Kako misliš šta god? Dok je u granicama parka. Znači, možemo da radimo, ne znam, Tesla Memorial. Ja sam radio Tesla Memorial sa Fruške gore. Misliš, radio takmičenje možemo da radimo? Možemo takmičenje, da. Možemo takmičenje, mislim, nebitno što god možemo da zovemo ceku da odemo na Soto vrh i da zovemo ceku Sota, radimo Sota, a to je istovremeno i pota. I uopšte nismo zvali ceku pota, nego samo ceku Sota, uzmemo taj log i pošaljemo ga za pota. Hajde sad kad si ovaj spomenuo drugi Sota program, verujem da bi nekoga interesovalo u čemu je razlika između pota programa i FF programa. Ukratko, ja ajde. Nisam baš toliko stručan za Sota. Za FF program. Da. Razlika između POTA i FF programa, mislim da je to možda malo teže objasniti, jer jel da, ajde, SOTA, aktiviranje vrhova planinskih, da. To je da kažemo, ljudi još nekako i mogu da razgraniče SOTU i POTU, da. I ujedno je, jel tako, ako je nešto SOTA, može da bude i POTA, jel tako, ako je taj vrh zaštićeno prirodno područje. Vrlo verovatno da se nalazi u nekom zaštićenom prirodnom. Tako je. Ali, ne mora da bude, ali... U čemu je onda razlika između FF programa i POT? Između FF programa i POT? Pa ima nekih razlika. Mislim da sad, kad bi upoređivali oba programa, onako uporedo da bi se nam našlo i više, ali ajde da kažemo da mislim da su najveće razlike broj veza koji je potrebno ostvariti da bi se priznala aktivacija. Ali evo, ja koliko znam, da. Ranije, dakle, prethodnih godina kada sam radila FF program, 44 veze je bilo potrebno da bi se na međunarodnom nivou priznala aktivacija, tako. A u Srbiji mislim da je aktivacija uspešna samo ako se uradi 100 veza. 100 ili više. Tako je, 100 ne, nisam više. Sigurna da li se to menjalo. Mislim da nije, ja zadnji put kad sam gledao mislim da nije. Što je daleko onda veća motivacija za potu, je li tako? Potrebno je 10 veza. U suštini da. Zbog mlađe generacije, zbog dece, da. Omladine, je li da. Tako? Da. Oni tamo imaju, ovaj, kao, znaš, to je to zabava. Znaš. Ako naš hobi nama nije zabavan, ako nam je težak ili nešto... Šta će nam hobi takav, jel da? Da, čemu je to. Ovaj, s tim što u toj razlici postoji da je za pota potrebno tih 10 veza u jednom Zulu danu. Dobra. A za FF program... Ti kad nakupiš taj broj tako veza, je, 44 je. Ili za naš nacionalni program 100, znači ti možeš da ideš 5 dana radiš i kad nakupiš taj broj, onda ti se priznaje ta aktivacija. Nisi vezan za taj jedan zulu dan u efektu. Jel ti nekome u POTA programu treba da šalješ neke slike ili da nekako opravdaš to da si ti u stvari bio ne. U toj toj referenci? Ne, ne na čast. Načastiti. Načastiti. Mislim da u FF programu i dalje mi moramo da šaljemo slike da. Nas, opreme, da smo baš u tom zaštićenom području, da se slikamo tako sa je. Tablom. Da. To ne. To da li znaš slučajno za SOTU neko pravilo? Mislim da nije potrebno da se slikaš. U svakom slučaju otišao sam na tablo, da li na tablo.
Ja sam bio po planinarskim vrhovima, znaš, vrlo je upitno, znaš, na kom stiveru. Dobro, dobro, dobro. Čekaj, da vidim da li ima još neko pitanje. Kaži, da, za SOTA program je potrebno 4 veze za uspješnu aktivaciju, a ima poeni. Na osnovu broja veza se dobijaju i poeni, ali nisam siguran. Na, po visini samita svakako idu poeni. Tako je, zato što nije svaki uspon, svaki vrh ovaj podjednako lako osvojiti. Tako je, da. Da. A nisam siguran da li sad tu ima i element broja veza, pa da se to nešto može modificirati. Mislim da ćemo to za mjesec dana. To ćemo za mjesec dana da saznamo, da saznamo. U detalje. Da. U narednom podcastu. Kaže pitanje, aha, da li imaš neki interesantan doživljaj sa aktivacije? Da li možeš ovako da se setiš nečega? Ne znam, sad izgledaju ovako nešto. Dobro, nema veze. Možda ti, imam, možda imam ti recimo, najde. Imam recimo i otišao sam sad interesantan. Ne znam koliko je interesantan. Otišao sam na Tornik. Otišao sam na Tornik da radim. Zapravo tad sam bio na nekoj turi po Srbiji da radim parkove. Između ostalog je bio Tornik, ali me zakačilo, u to vrijeme su bile neke užasne oluje i erupcije na suncu i solarno vrijeme, populacije su bile baš teške. I onda sam otišao na Tornik, mislio sam prvo da ću imati gomilu smetnje od predajnika tamo. Međutim, ništa na Torniku je, kad se spusti tamo od njih levo, kad se krene dole, ima jedan ima jedna pečurkica, što se kaže, to tu sam razvukao, možda nema 100 metara. Ide na Tornik S0, samo levo, s leve strane i nema greške. Tu sam uradio sam nekih, ja mislim da je bilo 18 veza, bio je QSB, onako išlo je malo gore dole, i onda samo jedno, s nekim sam radio vezu i samo ovako, raz, nema ga i šum, to zlobog. I nema nikoga na bandu, ništa više nema. Nevjerovatno. Da. Dobro, ovo je baš, ne baš toliko zanimljiv događaj. Ne baš toliko zanimljiv događaj. Ovo ne želite da ovo se desi. Da. Ali eto, znaš, ipak u svim tim uslovima, znaš, ono, krenuo sam tu, kad sam već tu, ok, idem gore da radim, pa bar sam malo gore, idem gore, vidjet ću nešto novo. I tako dalje, malo uživati u pogledu i to je to. I ako uspe, aktivacija uspe, ako ne uspe, ništa. Pa dobro, lepo je ovaj krenut. Svako lepo. Da. Evo još jedno pitanje. Filipe, koja je po tebi najefikasnija antena za pot aktivacije, a koja je lagana za poneti i montirati na terenu? Inače, pitanje od Josipa iz moga kluba U7 KMN. Samo evo da kažem, napisali su U7 KMN upravo registrovan u POTA program. E, bravo, svaka kratka. Bravo za moj klub. Bravo. Dakle, antena. Neka preporuka za antene. Antena. Pa, ne znam, meni ja lično nekako end fed halfway mi je nekako tu u srcu. zašto? Pohranjena je na kraju, jel? Tako da koaks nam je tu. Sad ja koristim malo, sad bi išli bi ne znam da li da idem u, možda da potrošim par minuta vremena u obrazloženje. Hajde. Neka budu tu sve informacije koje su potrebne nekom početniku. Half-wave dipo. Ali hranimo ga na kraju. Znači ne na tačka napajanja nije na sredini, pa imamo lambda četvrtina. Nego imamo lambda četvrtina, pa je to pola, jel? Ali napajamo sa kraja. Tu je impedansa izuzetno visoka. I treba nam na tom kraju, nam onda treba neki transformator koji pretvara tu impedansu, 50 ohm impedanse koja bi odgovara našem uređaju, i to je 49:1 koji pretvara. Tačno,
I u tom smislu je zgodna što je taj trafo dole negdje. Po pravilu se stavlja na nekih 50 cm od zemlje. Možemo da ju, sad tu žicu možemo da stavljamo u razne konfiguracije. Konkretno ja koristim jedan komad žice od 20 metara i onda je taj end-fed half-wave fundamentalno sečen za 40 metara band, znači 7 MHz, rezonuje na 14 MHz, na 21 MHz i na 28 MHz. Pa, nije Diagram loše. zračenja, diagram zračenja se menja. Dobro. Diagram zračenja se menja za svaki od tih bandova. Fundamentalno zrači onako kako bi dipol kao trebao zrači, jel? Na svakoj drugoj rezonantnoj frekvenciji dobijamo još dipova i latica ovih kako ne zrači. Pa tako na 28, na 28 MHz mislim da imamo 4, tako to. Imamo 3, 4 nule i nekoliko ovih, što je opet manje izračena snaga u odnosu na fundamentalnu frekvenciju, je to, ali zgodna je za to. A još imam jednu žicu koja može da se nastavlja, a ona mi je za varcbandove. I onda nju zamotam u suštini na jedan štap, pecaroški štap, i tako da za te varcbandove u suštini dobijem nešto kao uspravni dipol. Jel radiš na vartopsi zima? Pravo da ti kažem, retko. Pravo da Ili ti se kažem, ne retko, setiš? ne znam Ljudi se zašto. ne sete Ne znam zašto. vartopsi. Ne znam zašto. Ne setim se ni ja, valjda. Ne setim se ni ja, valjda. Jedno vreme sam udario pa sam radio na 12 metara. Radio sam i na 17. A jesi imao nekada problema ovaj vikendima, da kažemo, obično su neka takmičenja, nekada bolna tema. Da, Vikendima su baš, ta da. prva aktivacija koja je bila, ta prva podaktivacija koja je bila radio kluba, jel, Aha. koju smo radili na Fruškoj gori, zapravo tad je bilo jedno takmičenje, ja ne mogu se tako je. Ne sećam se Nema šta je veze. bilo. Ne sećam se šta je bilo. Mi smo krenuli da zovemo CQ, nikom nas nije šišao. I onda, i srećom, takmičenje se završilo negdje oko 12 sati, jedan tako nešto. I onda smo mi u stvari dobili taj neki mini pile up, da je to u trajanju Znači nekih niste se 15 setili minuta, varca znaš. opsega. Nismo, ne, vidi, tad u tom trenutku ni na kraju pameti. Da, Dobro. nismo ni imali, tad smo zapravo radili sa Lambda 4 vertikal, za 20 metara. Dakle, enfeed antena bi bilo, da kažemo, neki predlog, je li tako? Pa, šta ja znam, da. Onako, relativno je lakar da se napravi, treba naći samo ferrite odgovarajući. I to je to, da. Proizvodi common mode struju. To je, što se kaže, mana. I moramo imati choke pre uređaja. Ili neposredno posle antene. Pošto sad ona ovo kao polutalasni, pa to kao treba da zrači ceo talas, ali to uvek. To je u teoriji tako, ali u praksi nije, treba nam i ta neka protivteža, jel? Ima više izvedbi, da li da se stavi, da li da se ostavi parče žice 50 cm ili da se koristi parče koaksa 50 cm pa da se stavi čuk. Šta ti koristiš? Ja koristim celu dužinu koaksa. Aha. I čuk mi je fiksiran, napravio sam ja ram za stanicu, štampao na 3D štampaču i čuk sam fiksirao za to. I zapravo taj čuk koristim i kad radim i na end-fed, i na običan dipol, i na vertikalku, sve mi ide preko tog čuka. Univerzalno. Da. Da. Odlično. Samo da proverim da li ima još pitanja. Mislim da nema. Ali, ajde da bacim pogled. Da, nema više pitanja. Nema Pa, više. bili su nam aktivni slušalci. Da.
Hvala, hvala. Hajde ovako za kraj, samo još da te pitam, to jest da kažeš još koju reč, šta bi ti nekim, kažemo, radioamaterima koji bi se sad uključili u program, šta bi ih savjetovao? Šta bi im rekao? Kako bi ih motivisao? Kako bi ih motivisao? Pa da. Ne znam. Ne znam kako, kažem ti, za mene je bio motiv to da radim. Da mogu da komuniciram sa ljudima bez smetnje. To je meni bio motiv. Prvi. Drugi motiv, bavim se programiranjem, dosta sedim. Kupio sam bicikl prošle godine. Opa. I imamo jedno izletište tamo u Rumi. Borkovac se zove i kad je lepo vreme uvek išao sam i po snegu, peške da duš. Išao sam i pada sneg, ja idem na Borkovac se razvlači tamo. Radim veze, da li zovem ceku, da li ja radim kao lovac, vijam aktivatora razne programe i tako. Da podržim, jel? Kako ja očekujem. Naravno. Da se meni javljaju ljudi, jel, ja idem da radim veze tako i da podržim. I od kuće se trudim uvek kad god mogu nekako da iskopam iz tog šuma, da ga čujem, da ga razumem, da se javim. Uvek je tu taj aspekt boraka u prirodi, koji je vezan za neki posao unutra, sedenje ili tako nešto, kao moj, ja programer, ja samo sedim. I onda tako malo prošetati. Biti u prirodi, na vazduhu, skloniti oči sa ekrana, istina. Gledati u daljinu, tu neku zelenu boju u lišće, kako se prše na vetru i tako. Da. Istina. Evo, Andreja nam je poslao, kaže, propustih prezentaciju, ali evo da vas samo pozdravim sve. Hvala Andreja, lepo. Da, Andreja, pozdrav. Pozdrav, Andreja. Pozdrav i za tebe. Hvala ti što si nas setio. Nadam se da ćeš pogledati prezentaciju, a naravno, jel da, i svi vi koji ste, ako ste nešto propustili, uvek možete da vratite i pogledate iz početka. Jel imaš da kažeš možda, Filipe, još nešto za kraj? Joj, ne znam više šta bih stavio. Mislim da smo dosta toga rekli. Da smo pokrili. Da, dosta tema smo pokrenuli. Ja bih te možda zamolila da staviš i link onog svog bloga, pošto tamo ima zaista dosta korisnih informacija za sve one koji bi se uključili u POTA program, je li tako? Lepo si objasnio to u par postova, tako da gdje ćeš to da okačiš? Pa stavit ćemo u opisu videa dole, da bude, znači bit će u opisu videa, pa možete posle, kad završimo sad ovo, spakujemo se malo vamo tamo, stavit ćemo. Eto ga, onda čuli ste. Dakle, imat ćete sve potrebne informacije ukoliko želite da se uključite u POTA program. Javite se Filipu ukoliko vidite da nedostaje neka referenca na našim listama, to jest na listi, jel tako? Još jednom kaži mail svoj. filip@y3fms.rs. Zapamtili ste. I adresa bloga je u stvari y3fms.rs. Dobro, vrlo jednostavno. U redu. Ništa, hvala i vama, dragi gledaoci, što ste nas pratili, što ste slušali podcast. Nadam se zaista da vam je ovo bilo korisno i da ćemo u narednom periodu dobiti još više zainteresovanih u POTA program. Prijatno vam želim veče i čujemo se. Zdravo! Pozdrav! Ćao!